Ej, od kasamse, rodio. Kaži be, sinku be, kaži be, bate be. Ma ne može čovjek da se opusti od vas, be, bate. Kaži. Gde da idemo? U BG. U BG će idemo kad ti pukne slepo crevo. S kim? S komšu iz Batu u Zološki vrt. Dobro, ženo, ne napinji, će idemo, ajde. Će idemo, ajde. Daj zovih ovamo, ja ću vozim, ajde. O, dobro jutro, komšio. Dobro jutro. De si be, pjeki be, Harry Potter be, vidi ga be, bate, s naočare. Jebote, Hogwarts usta, ajde. Pa dobro jutro, familijo moj dobri, kako se radujem ovom izletu. Predivno. Ponili smo ja i Pierre malo čipsa sa ukusom škampa. Volite? Čips sa ukusom škampa, poneli ste, a? Jesmo. E, pa super, ništa, vi će sedite pozadi onda, ajde. Bato, dođi naprijed, bate. Ej, sinko, sedi pozadi s komšu. Ajde, idemo. Sam za nju cigaretu, idem u beskraj svoj. Pusti neke 90-te, be, brato. Šta nas truješ, be, bato, be, samo što smo ustali, be, bate. Životu mom, aj smiri se malo, bate, a? Aj smiri se. Ti opali me na šamare, bate, će budu oči boje dugi ovde od rano jutro, ajde. Mnogo si be težak čovek, be, familio, be. Ko crna zemlja si težak, be, brat. Možda se puši ovde u kola, a? Može ako ti ne smeta volan. Šalim se, može, ajde. Pa daj jednu cigaru onda be, brat moj. Evo ti uzmi tu, od rana jutro mi nabijate nervozu, bat. Jao, kako voze ovaj Beograd, će poginemo! Kao da smo u Vijetnam, be, bate, be, šta trubiš, be, bate? Video da imamo registracije, nišće trubi, bate. Napušiš mi se s kurac! Ču poludim, bat, aj će stanem u pekaru da jedemo ovde. Dobro jutro u pekaru, be, Beograđani! Alo, Seko! Dobro jutro, daj mi četvrtinu sa sira, be, bato. O, dobro jutro, familio. Bato, uzmi meni četvrtinu sa sira, ti, sinko, šta ćeš? Daj njemu osminu sa meso, šest puta je od jutros, bate, bolje da ga oblačim, da mu kupujem stvari nego jedenje, be, bate. De ti staje više, be, bate, ajde. Šta koliko grama, be? Šta koliko grama, be, Seko, be, šta nam nudiš, be, brato? Bure, ko ćemo, be, šta grami, be, sa decu smo, be. Stvarno, be, šta pričaš, be, bate, viš da smo s decu i si ćorava, be, bate, kakvi grami, be. O, familio, polako, moli vas, uplašit ćete radnicu, povde se u BG-u prode burek na grame. Burek na grami, a? Pa ne prodaju li jogurt na kocki, be, familio? Ništa, bate, molim, taj da uzmi naruči, ne mogu da dešifrujem ovde, komšno, života ti, naruči. Pa šta da radim s noži i viljušku, be, Seko? Za burek? Pa burek se jede s prsti, be, brato! Vidi, doneli mu nož i viljušku. Neću ja da jedem ništa, idem u čarobđinicu preko puta. Neka! Častite, brate, dajte, beš! Ništa će mi staviš, bate, kupus. Stavi mi malo kečap. I stavi mi, bate, majonez. A? Da, majonez. Majonez. Nisam gledan to je to. Eto, častite 300 kinte, brate, ne treba. Ne treba ništa, moću vam ni skičmu, bat. Bato! Evo ih tvoje spirit animals, familio! Što rakuni be, brate? Što rakuni be? Pa zato što voliš da kradeš i da se grebeš be, familio be, kako što be, bate? Od sad ću te zovem Bata Kunra, bate. Mnogo smešno be, brato. Ja volim, brate, poni, bate. Poni, brate, ničko. Znaš, kao konj, brate, a nije konj, nego mali konj, brate. Male nogice ovako, be, brato. Znaš, kao trči, brate, a ne trči brzo, be. Ničko, be, brate. Legendice, be, brato. Ma ti si, be, budala, be, bato. Ajde, sinko, vam, ajde. Ne, Jean-Pierre, molim te, gledaj. Ovo je krokodil. Krokodil na latinskom krokodilija, reptil, predator, star otprilike 95 miliona godina. Kažu da se tada prvi put pojavila ova vrsta, sine. Fantastično. Krokodil, sinko, bate, gledaj to neki star, bate, stari odruško Jakić, bate.
Odvrtan, bate, gledaj ga. Kako čuvate ove životinje, bov tebe, bate. Gle sad. Ne mrda se kad pljunim po njega, bate. Ha? Alo. Brapo. Spremaš li nešto, što radiš? Če zakasnimo, be, brapo. Uhapsili familiju, be, bate. Ma pljunuo pola kostu, be, brapo. Po krokodila, be, la kosta, be, brabo. Znaš ono sa znak, onako mali znak što stoji na levu sisu, be, babo. Malo pa kao ako original, brat, ima dva zubića se vide, ako nije original, nema, be, babo. E, ne znam, ću se javim, ajde. Če mi pod greška dođem, ajde. Aj, ljubim te, ljubite, ajde. Aju, bato, ovo je strašno. Pa šta mu je to trebalo, čoveča? Počeo sam da grickam nokte. Šta mu trebalo, be, komšo? Nemoj da si naiva, be, brati seljačina, be, brato. Ludak, be. Znači, sve će nas unazadi ovde, be, brate. Aju, neko me zove. Familija. Halo, familijo. Pustili su ga. Pustili me, be, komšio, be, ne sikiraj se, be, bate, be. Ništa što se spara ne može reši. Šta kako su me pustili? Pa oni mogu da me pobede, bate, ali ne mogu da me pobede. Ovaj čovjek je neverovatan.